za drugar Filip Car čeka čerku sa svojom trudnom bivšom devojkom, pobednicom Zadruge 6, Aleksandrom Nikolić. Oni su nedavno raskinuli, Alek se iz Crikvenice preselila u Beograd gde pazi na svoju trudnoću. Informacija o njihovom raskidu brzo je došla i do elite, a na to Maja Marinković nije mogla da ostane imuna. Ona ne krije da njeno srce i dalje pripada Filipu i da se emocije prema njemu nikad nisu ugasile. Izgleda ni Filip ne može da bude imun na Maju, pa je ostavio komentar na video koji se nalazi na TikTok profilu Osmana Karića, gde Taki Marinković priča o njemu. I ovaj i njegova ćerka ne skidaju mi se s leđa, dok sam u zadruzi, ni napolju, na maš da odem, oni bi me spominjali, napisao je Car, uz to dodao emotikone koji plaču od smeha. Inače, Taki je prokomentarisao i svog nesuđenog zeta Filipa Cara, te otkrio šta zaista misli o njemu. Kako je Taki naveo, Filip je homoseksualac i pozvao se na reči careve trudne bivše. Trebalo je da kažem u Beloj kući šta će meni gej zet. Aleksandra je za njega rekla da je homoseksualac. To nisam rekao ja, već njegova žena. Poručio je Marinković za Pink. Sinoć je Marko Đedović istakao da je Stanija namjerno saopštila Maji informacije kako bi došlo do tragedije.